Plavka odlazi. Pogodite kosom. Skvik, skvik, skvik. Zaređa li točak? Ne. Skvik, skvik. Praviš se da plačeš. Ne. Hajde, Plavka. Ti ovo znaš. Šta to Medonja glumi? Plavka? Skvik, skvik. O, on je miš. Da, bravo, Plavka. Sad si ti na redu. Ti si ptica. Oh, to je lako. Šta ta ptica radi? Ta ptica migrira kao i svi njeni kljunasti drugari. Migrira? O, migracija je doba kada ptice odleću u daleke i tople predele. Poput dugog odmora. Brčkamo se u moru, igramo se u pesku i jedemo slatko tropsko voće. Zvuči divno. Wow! Ispričaj nam sve, Plavka! O, pogledajte, moja drugarica Mija! Juhu! Da li mi migriramo? Mislim da mi ne možemo. To mogu samo ptice. Kva, kva! Kreni sa nama, Plavka! Treba da migriramo! Kva. Znam. Kako da ostavim prijatelje? Razumeće! Zamisli šta ćeš sve da propustiš ako ne kreneš! Skvik, skvik! Pogodi kosom! Miš, razume se. Ja nisam miš. Ja sam Medonja koji se pretvara da je miš. Mnogo smiješno, Zekane. Hoćeš da si igraš? Ne mogu. Imam neke obaveze. Plavka, jesi li dobro? Šta se događa, Ružo? Mislim da nas Plavka napušta. Mislim da želi da mi igrira. Ne može da nas ostavi. Ko će onda da me budi onako rano ujutro? A njene magične moći? Postoji jedno rešenje, a to je da ubedimo Plavku da ostane sa nama. Kako? Slušajte, evo šta ćemo da učinimo. O, šta da radim? Želim da migriram, ali ne mogu bez prijatelja. Odlično! Spremni smo? Da! Počnimo misiju Egzotični odmor! Tu si, Plavka! Propustit ćeš svoj let! Let? Mislite na moje jato? Ne, danas putuješ s Banetom, Plavka. Ovuda, gospođice! Kuda to idem? Vidjet ćeš. Zaveži svoj pojas i pripremi se za poletanje. Drži se, Plavka. Uskoro slećemo. Ali ovo je igralište. Ovde dolazim svaki dan. Ali ne u avionu. Pogledaj okolo. Dobrodošla na plažu, Plavka. Ej, ovo je najlepša plaža na svetu. Au! Ups, oprosti, Plavka. Ležaljka se pokvarila. O, vidi, stigli su kokteli. Hvala ti, Zekane.
pa ću reći konobaru. Ups! O, ne. Oprosti zbog toga, Plavka. Zašto se ne bi malo opustila dok ti Zekan ne donese drugi koktel? Ah, ovo je fino. Rau, i udobno. Spavaj mi, spavaj, ptičice ti. Tvoj meda će dati peruši. Medonjo? A ptičica će da spava. Medonjo, ne! Spavaj mi, spavaj. Plavka? Bravo! Plavka! Na sigurnom si, Plavka. O, ništa strašno. Nismo ovako sve zamišljali. Ako nešto s mesta ne učinimo, Plavka će zauvek da ode od nas. Oprosti, prejako sam te ljuljao. Jesi li dobro, Plavka? Da, dobro sam. Hoću reći, nisam baš sigurna. Imam vrtoglavicu. Ovo će da ti pomogne. O, hvala ti. Malo ću da se odmorim. Plavka, tvoj odmor još nije gotov. Zar nije? Molim vas da ostanete na svojim mestima i ne skidate pojaseve. Sa tvoje desne strane je igraonica gde se uvek sjajno provodimo. Jesmo li konačno stigli? Sa tvoje leve strane je Lola, egzotični kedar. Zdravo. Nigde na svetu ne postoji drvo poput Lole. Ona je posebna. Pogledaj, moje grane zveckaju. A kao cimbala. Stigli smo? Ne još. Treba da guram uzbrdo. Mnogo je teško. Bane, pomoći ću ti. Ovde ćemo da jedemo egzotično voće. Ružo! U pomoć! O, ne! O, Plavka! Jesi li dobro? Žao mi je zbog ovog truckanja, Plavka. To je bilo brzo. Hajde, Plavka! Vreme je da krenemo! Napušta nas. Doviđenja, Plavka. Ništa nije isto bez Plavke. Neće biti veselo. Ni magično. Stvarno mi je žao, drugari. Dali smo sve od sebe. To sam ja! Plavka! Zar nisi migrirala? Šta? Da vas ostavim. Gde bi mi drugo bilo tako zabavno sa tako divnim prijateljima? Wow! Ne bih bila nigde drugo. Ovo je sjajno mesto za migraciju. Zar ne, ptičice? Pozvala sam ih sve u posetu. Ovo je moj dom, drugari. Tipično za Plavku. Kako su krila aviona otpala. I ja bih volao da putujem na daleka mesta. Kuda bi to putovao, Zekane? Išao bih na neko zabavno mesto. Na mesto gde ima mnogo ukusne hrane. Ja sam velika gladnica. Znam kuda bih otišao. U igraonicu! Na čaj! Oh,
pomozi prijatelju. Ne! Vidi ti ovo, Mija! Jej! Uhuhu! Evo me! Wow! To je bilo sjajno, Mija! Volela bih da možeš da letiš s nama! Izgleda baš zabavno! Beži, beži! Šta je bilo, Stano? Ništa, Ružo. I idem da vidim šta radi Ostoja. Zdravo! Stano, tvoja Rožua! Odneću joj! Dobra ideja, Zekane. Ružo, pogledaj ovo! Plavka, jesi li dobro? Srušila si se? Srušila? Nisam se srušila. Ja? To je bio vetar. Oborio me je. Ali danas nema vetra. Samo polako, Plavka. Ne treba mi pomoć. Ja se ne bojim. Jesi li dobro? Ta-da! Opet si se srušila! Bilo je vrlo dramatično, Plavka. Ne brini, Plavka. Svako može da padne. Hajde, vreme da se vineš u visine. U visine? Volela bih, Mija, ali za danas sam sasvim dovoljno vežbala. Zapravo, letenje mi je baš dosadilo. Prošetaću se nazad do svog gnezda. Gde ti je druga Rolšua, Stano? Taman da je obujem i nešto je iskočilo. Prestani! Prestani! Misliš da sam kukavica, zar ne? Bubica je bila malena, ali... Ne, oprosti, Stano, ne smijem se tebi. Nešto me golica. Evo tvoje Rolšue, Stano! Zbog čega li opet pobegla? Nemam pojma. Žirići, znate li šta se događa sa Stanom? Krofne, krofne! Da te povezem, Plavka. Hvala ti, Ružo. Dug je put do kuće. A brže ćeš stići ako letiš, Plavka? Ne, hvala. Na zemlji je mnogo zabavnije. Ovde su stvari zabavnije nego na nebu. Obožavam da se vozim, Ružo. Zdravo, Ružo. Da se trkamo. Plavka je neraspoložena i vozim je kući. Idemo spolja i polako. Polako? Nema govora. Trkamo se do kuće. Tako je. Hajde, Ružo. Nagazi! Jupi! Ovo je sjajno. Obožavam da se vozim. Ali, Plavka, zašto ne letiš? Da letim? Zašto da letim kada mogu da se vozim? Ruža ne može da te vozi zauvek. To je Zekanovo mesto. U pravu si, Mija. Ružo, treba mi jedno vozilo. Nema problema, Plavka. Biće zabavno. Ali Plavki je mesto u vazduhu. Ne brini, Ružo. Plavka će to veoma brzo da shvati. Wow! Samo moje vozilo? Izvoli. Šta je to? Pticomobil. Hajde, pokazat ću ti. Stavi krila ovde i maši da bi pomerala točkove. Šta misliš, Plavka? Jupi! Plavka? Plavka je ptica na točkovima. Zdravo, Stano. Gde ti je Rolšua? Ne znam. Nisam mogla da je obujem. Zašto? Sigurno ćeš da se smeješ. Naravno da neću. Dok sam obuvala Rolšu, iskočila je ljubičasta bubica i pobegla sam. Uplašila si se? Znala sam. I ti mi se podsmevaš. Nije sramota biti uplašen.
Ali ljubičaste bube su bezopasne. Čak su i korisne. One čiste lišće i cveće. Baš kao mi sada. Zaista? Zar nije sjajan moj pticomobil? Zašto ne letiš? Da letim? Ne, ludice. Ne moram da letim jer imam točkove. Žurim! Trkam se s Ružem i Banetom po bašti. Tu si! Moja Rošua, hvala, Zekane. Da ti pomognem, Stano? Nema potrebe. Ljubičasta bubica nije ništa strašno. Nemoj da se osjećaš loše. Vreme je da operemo ruke i da se odmorimo uz jedno osveženje. A, buba, u kadi je? U redu je, Stano. Ja ću da je sredim. Polako, Plavka. Na nebu nema kamenčića. To! Ali nema ni preticanja, Bane. Zar ti letenje ne nedostaje? Ni malo. Zar ti ne nedostajem? Ni ja. O, i dalje možemo da se igramo ako nabaviš jedan pticomobil. Oho. Sve je u redu, drugar. Vidiš, ne želi da te uplaši. Samo je upala u kadu. O, vidi, Medonjo, ne može da izađe. Ona se mnogo više plaši tebe nego ti nje. Ne plaši se, malena bubice. Da ju pomognemo da izađe. Imam pravu stvar za to. Ove merdevine za bubice su korisne. Spasli smo je. Više nas se ne plaši. A, ni ja se nje ne plašim. Umorila sam se od ove naporne vožnje. Vreme je za popodnevnu dremku. Kako da se popnem do gnezda? Letit ćeš, Plavka. Ali ne mogu. Šta ako se srušim? Naravno, da, ne mogu da doletim do gnezda. Sada imam pticomobil. Šta je bilo, Plavka? Zašto ne odleti do gnezda? Zato što se plaši da poleti. Posle onih padova nije sigurna u sebe. Nisam se srušila. Ružo, vidi šta sam našla. Bubica me je uplašila, ali zapravo se ona više plaši mene. Spasli smo je pošto je upala u kadu i sad smo drugarice. Imaš pravo, Stano. Kada smo uplašeni, potrebna nam je pomoć prijatelja. Bane, treba da napravimo neke promene na Plavkinom pticomobilu. Učinio sam kako si rekla, Ružo. I našli smo ti mesto da prespavaš. A, sjajno. Kuda ćemo? Za mnom, Plavka. Hey! Bravo! Wow! Ja letim! Ja letim! Više se ne plašim! Oh, drago mi je da si se vratila, Plavka! Ovde je fantastično! Kako sam mogla da zaboravim na nebo zbog nekog pticomobila? Ura! Mislim da Bane nema partnera za trku. Pogledajte moj pticomobil! Nema veze, Zekane. Pobedit ćeš sledeći put. O, jedva si me prestigla. Ali da sam ptica i da si ti ptica, sigurno bih letao brže od tebe. Kako znaš? Znam da bih bio sjajna ptica. Laku noć, Ružo. Mogao bi da mašeš ušima umesto krilima. I zato bih bio najbrži na svetu. Zekan, polu ptica, polu zec. Uhe!